Hteli smo više, želeli smo više, želeli smo da prođemo. Nismo uspeli. Borili smo se, nije urodilo plodom i ostaje jedan veliki žal što nismo uspeli da, da prođemo dalje. Zašto nije urodilo plodom? Šta je nedostajalo? Falili su golovi. Da smo, da smo dali gol, mislim da bi, prošli dalje. Da smo igrali odlično defanzivno, ali opet to je fudbal, oni su se dobro branili. Nismo stvorili neke konkretne šanse i tako da ostaje žal. Realno od ovog Sergejevog šuta u završnici bez prave prilike danas, šta je uticalo na to da, da Srbija ne bude opasna po gol protivnika, iako smo u jednom trenutku imali tri napadača? Da, ministar je bacio sve kartu napad, trebala nam pobjeda. Imali smo taj šut Sergeja. Danci su nas dobro zatvorili, sve prilaze su zatvorili, nismo imali adekvatne poteze da napravimo neki višak i da napravimo bolje šanse. Imaš specifičan položaj na terenu, kako iz tvog ugla izgledala naša igra? Mi kada gledamo ovako s strane možda vidimo nešto drugačije nego ti. Pa znate kako, moje mišljenje je da prvo vreme i nije bilo tako, nije bilo dobro, iskreno. Drugo je već malo bilo bolje, da smo imali veću kontrolu lopte, posjed, ali to nam nije urodilo plodom, tako da moramo biti više kreativni u napadu i da stvaramo više šanse. To je jedini problem koji smo ne bili. Šta je bio plan prije početka utakmice? Koje instrukcije je selektor dao? Meni je izgledalo da smo pokušavali da igramo na 0-0 do nekih posljednjih 15-20 minuta i tada da napravimo neku, da kažem, frku i pokušamo da damo gol. Da, pa dobro. Ministar je tako manje više rekao da krenemo čvrsto, agresivno od početka, da se ne zalećemo, jer utakmica je 90 minuta i ništa ne može da se reši u prvom poluvremenu. Tako je bilo. Nekih 30 minuta pred kraj, čini mi se, igrali smo sa tri napadača, krenuli smo veoma ofanzivno i nije urodilo plodom. Sad što, to već ne znam, nismo možda bili manje skoncentrisani, veliki pritisak, ali dobro, šta je tu je, moramo da se okrenemo dalje, moramo da se... Znam da je teško svima i meni što smo ispali i sa Evropskog prvenstva, smo svi žarko željeli da se plasiramo dalje i da vrdimo celu naciju. Da ti gleda možda malo nevjerovatno da smo u tri utakmice primili dva gola za Rusko. Pa mi... Da je tako... Pa mislim, ne znam, da grupa je bila čvrsta, svi su igrali na rezultat. Vidite da nije palo ni puno golova u celoj grupi, tako da nekako ovaj turnir igra se mora da se igra pametno na rezultat, tako da su sve ekipe igrali da prime što manje, da probaju daju što više. Igrali ste hrabro, bili ste blizu prolaska, ali na kraju bila je neka zvižduka navijača, da li vas je to iznenadilo? Vidite, razumijem navijače, oni su došli tu, potrebili su puno, prešli su veliki broj kilometara da bi došli da nas bolje rodi i hvala im na tome. Znam da su razočarani, ljuti i besni i mi smo sami na sebe. Jer smo mi verovali u nas i verovali smo da možemo da prođemo. Kao što si rekao, za nekih pola sata smo se krenuli veoma ofenzivno i mi smo želeli da posebno taj gol i jurili smo i dali smo poslednji atom snage, ali takav je fudbal, ne možemo da se dobijemo.